Dobro, i sad ako ja počnem snimak, Da. Počeo si. to je prvi snimak. Mislim, ne moraš da ga objaviš ako nećeš, možeš da ga obrišeš. A mogu da ga obrišem, a? Ako ti se ne sviđa, da. I ti imaš onaj mikrofon. Nešto sam teo pitao. Dobro. A čekaj, a kako, jel biraju tuberi, je se nameštaju tuberi pre nego što počnu snimak na YouTube-u? Kako je posle montaža? Jel može neki deo da se obriše, jel postoji montaža? Pa naravno pa imamo. Za to postoje aplikacija. Ali znaš šta, Filmora ipak nije dobra za YouTube, zato što, znaš šta? Šta? Filmora ti stavi preko cijelog ekrana watermark. Preko Aha. cijelog ekrana. To nećemo. Ne. Ali ima YouTube neki svoje app. A? Tata. Ajde, to ćemo da istražimo. Ali kako mikrofon, super, hvala na mikrofonu, ali kako mikrofon može da pomogne, Može. ali kako mikrofon može da se... Nekako može. Ajmo u našu sobu. Čekaj sekund, stani sekund samo. Možemo u našu sobu. Stani, evo. Ja sam priključio sada mikrofon. Ne treba tako, ma ne, tako je dobar mikrofon, može i tako da stoji, ne mora uopšte ni da se vidi. Mogu ja i da Znači, ti kažemo- držim. Pa ne, moraš da mi držiš mikrofon. Pazi, on je dugačak kabel. Da, On može. dobro. Čekaj sad, sekund jedan. Znači sad probamo da li možemo da snimamo telefonom i Može. eksternim mikrofonom. Za traj snimak. Znam, namerno puštam, pa ćemo da vidimo što možemo posle da uradimo sa njim. Da li možemo da isečemo neke delove, da li možemo nešto da umontiramo i tako. Halo? Ne moraš toliko. Halo? Aha, dobro, okej. Znači, probali smo mikrofon, probali smo obe pozicije prekidača. Sada je na on. Dobro. Sada je mikrofon na on, sada ćemo da raskačimo mikrofon. Tako. I da vidimo sada da li je preuzeo mikrofon telefona. Cool. Jel nešto kažu za prvi video? Jeste gledali nečiji prvi video? Ajde da je. Idem da proverim na Google. Jel ovde ima neka pauza? Nema. Prekini snima. Ajde, može.